Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Malo drugačiji ambijent. Upravo smo se smestili u hotel, stigli smo jutro oko 10, sad je 2:30. Tek je u 2 ulaz u sobe, tako da bili smo na plaži, otud ovaj outfit. I pošto smo sad ušli u sobe, htjela sam da vam pokažem, pošto smo glasali na Instagramu. Htjeli ste, u stvari bila je mrtva trka između toga šta sam ponela, šminke i kozmetike i isprobavanje hrane i razno raznih specijaliteta. To ću verovatno možda i kroz vlog, a možda i zasebno da snimam. Tako da, ako želite da vidite šta sam ponela na odmor, nastavite da gledate. Počet ću prvo od kozmetike. Ponela sam ovaj Bioderma veliki neseser, zato što je stvarno ogroman. Baš je ogroman i čuvala sam ga do sada, nisam imala prilike da ga koristim. Eto, zato ga nisam koristila. Izgledam užasno, ali sad sam došla s plaže, nemam šminku, kosa mi je blagi užas, ali šta da radimo, to je što je. Prva stvar je Oxygen krema od Beauty Sofije. Ovu kremu obožavam, izuzetno hidratantna. Ima baš onako... ja osjećam miris aloje, sad ne znam da li grešim, ali... tako mi nešto liči na aloju, ovako izgleda. I čini mi se da su joj malo promijenili formulu, ali... predivna je, meni se čak sad više i dopada. Vidite i sami, znači ostalo mi je bukvalno na dnu, zato sam je i ponela, zato što je toliko prelepo hidratna, ako slučajno budem imala, da kažem, nekih neprijatnosti sa kožom, da je iskoristim u fullu. Ponela sam ovu manju micelarnu vodu, micelarnu, termalnu sam htjela da kažem, ovu Avene obožavanu termalnu vodu. Ovo je od 150 ml, kod kući imam onu od 300, bila mi je ogromna, nisam mogla da je nosim. Ne znam, nešto se dešava sa klimom. Nagrnula sam ovaj ogrtač, glupo mi je nešto bilo da budem u kupaćem. Spomenuli smo termalnu vodu, ona mi je zaista favorit već godinama, tako da bez nje ne mogu. E, ovo je jedan novitet, ovo jedva čekam da isprobam. Ovo je Light Face Cream Hydration SPF 50 Sunblock od Nord Kozmetike. Ovome se baš radujem, probala sam je samo na ruci pre neki dan, miriše predivno i baš je blaga, jedva čekam da isprobam. Ponela sam ovaj Nature Republic Aloe Vera Mist, koju ću i sada da naprskam. Pošto sam se zapalila na polju, ovaj mist je odličan, ima ga na Skin Temple sajtu. Idemo dalje, ovome se također radujem, nisam do sada probala, Antirin Botox Effect, ovo je također od Nord Kozmetike. Kaže da redukuje tamne kolutove i naduvenost oko očiju i da ima efekat botoksa, jako mu se radujem. Davno je izašao, ali eto, nisam imala prilike da ga probam i sada ću ga detaljno isprobati. Samo sam njega ponela za predeo oko očiju, nisam više ništa ponela za tu namenu. Miksa Anti Imperfection Purifying Gel, umivalica. Ovo koristim već godinama, pričala sam o tome 100 puta, jako mi se dopada. Aktivni kiseonik od Max Laba, ovo zaista volim da koristim, ovo je super proizvod koji je antiseptik i daje dodatnu hidrataciju, jako volim ovaj proizvod. Također od Max Laba, noćna krema, Q10, ostalo mi je jako malo, bukvalno na dnu, volim ovaj proizvod, volim preko dana, za predeo oko očiju i oko usana. Ja se izvinjam, ali mi od kako smo stigli ovde, meni je alergija proradila, stavila sam spray za alergiju, ali ništa mi to nešto nije pomoglo. HelioCare SPF 50, ovo također koristim, ovo koristim ispod šminke, ovo ću koristiti verovatno i na plaži. Ovo je također Sofia Beauty Aloe Oil Moisture Exclusive Serum. Ovaj serum je odličan, on je baš za hidrataciju.
zato sam ga namenski ponela jer će mi ovde hidratacija najviše trebati. Avene micar gilosil za skidanje šminke. Njega jako volim da koristim, vidite i sami, ostalo ga još izuzetno malo. Ovde mi je zalutala krema za kosu, to jest ova maska za kosu od Kreuterkofa, ovo mi je neprevaziđeni proizvod. I imam ovde dva ova testera, jedan je Dr. Renaud, ovo je serum za tamne tačke i posvetljavanje. Zbog nekih bubuljica sam ovo ponela i imam od Heliocare SPF 90. Imam ovde neke testerčiće koje sam ponela ako mi budu zatrebali i ponela sam neke maske, samo što ne znam gde sam ih ugurala. I sada nam kreće edicija šminka, da vidite šta sam ponela od šminke. Šminka, ovaj mali neseser od Naiolaria, obožavam ga, predivan mi je. I imam jako malo proizvoda, ne planiram nešto mnogo da se šminkam uveče kad krenem u šetnju. Imam Top Face In Style Deep Liner. Ovaj, predivan je ovaj eyeliner, obožavam da ga koristim, ali njega koristim u kombinaciji sa ovim od Golden Rose, zato što ovaj ima predivnu četkicu, s tim što ako se ne daj Bože raspočem, ovo mi se razlije skroz, tako da ovaj mi je bolja priča. Imam od Golden Rose 102 olovku za obrve. Imamo Fenty Beauty Butter, ovaj Pro Filter puder u prahu. Ovo je travel size, ali travel size koji ima 7,8 grama, toliko imaju neki regularni puder za setovanje, tako da ovo traje čitavu večnost. Omiljeni letnji bronzer, Golden Rose Mineral Terracotta Powder 09. Au! Ovako izgleda, možda mi ga malo narandžasto, ali uopšte nije toliko narandžast. Jeste malo topliji, ali više za preplanulost. Ja sam već malkice, pogotovo po nogama, dobila boju, a tek smo stigli, tako da vidjet ćemo šta će biti za 10 dana. Maskara Transformista Diego de la Palma. Nije ima u jasminu, obožavam ovu maskaru. Ima predivnu četkicu, ova klima je jeziva, cvili sve vreme. Pudar kome sam slomila poklopac, ne znam ni da li je ovo poklopac od ovog pudara, ali nije ni bitno. LA Girl Nude Beige Liquid Foundation, ovo je Illuminating varijanta, ovo mi je tamnija nijansa, a svetliju nijansu koristim Facefinity All Day Flawless od Max Factora. Te dve kombinacije koristim za šminkanje i ponela sam jednu paleticu, ovo od Golden Rose, imam tu rumenilo, imam highlighter, bronzer i senke, tako da to mi je top. Dakle, to bi bilo to što se tiče šminki i kozmetike, počela sam da vam snimim i vlog, a snimat ćemo i hranu, šta isprobavamo i kakvi su naši utisci. Plaža je ogromna, ima mnogo ljudi i nije onako kako sam ja zamislila. Ne znam da li ću biti slobodna toliko da snimam, zato što je zaista gužvanjac na plaži. Tako da vidjet ćemo, daj Bož da se ispadne kako sam zamislila. Ljubim vas puno, pretplatite se za moj kanal, lajkujte ovaj video i vidimo se u sledećem videu. Ćao!